Poštovani gledaoci, vi gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je mladi gospodin Vukašin Nikolić, stručnjak za kriptovalute i za ekonomiju. Vukašine, dobro nam došao. Hvala, bolje te našao. Evo, nekoliko puta smo se već družili, publika te već upoznala. Prošla emisija je zaista onako i žestoko odjeknula među publikom. Mnogi ljudi govore da tu ima neki kontradiktornosti u onome što govoriš. To su ljudi koji možda i, da kažemo, možda nisu toliko u materiji, a s druge strane možda ima oni koji jesu pa imaju drugačiji stav. Sve njih poštujemo i pozdravljamo i želimo im da uživaju u ovoj priči koju ćemo danas čuti od tebe. Prvo, da te pitam, kako je stanje u Sjedinjenim Državama, ti si u Njujorku sada, dakle, kako je stanje u Americi vezano za ovo što se, da kažemo, što se desilo kad su izbori u pitanju, da li prošla ta gužva, pompa i sve ostalo, dakle, da li su se slegli utisci ili se sad zapravo sve zahuktava, jer se za dve godine bira mnogo značajnije, a to je predsednik Sjedinjenih Država. Da, puno se interesantnih stvari desilo, od prilike da prenesemo, ako gledamo sad, recimo, uzmimo za primjer da Republikanska stranka i Demokratska stranka igraju remi. I sad, ko zna ko je igrao remi ili karte, u remiju prvo se podele karte i onda ima jedno vreme određeno dok ti moraš da namestiš karte da vidiš koja karta s čim ide. I onda u toku same partije u jednom trenutku ti treba da otvoriš te karte i onda se igra dalje nastavlja. Trenutno je situacija takva da se još uvek nameštaju da vidi ko kakve karte ima. Nesumljivo, kupovina Twittera od strane Ilona Maska je donela dosta značajnih promjena u samoj medijskoj sceni obe partije, zato što je počeo Elon Musk da otvara neke fajlove, što kažu Americi. U Americi sve zovu file, recimo Twitter files, to je sad popularno, zato što su to ili e-mailovi ili neke podaci koje se nalaze na Twitter serverima, koje on sad ima mogućnost da pogleda, zato što su svi podaci backupovani, pričat ćemo o podacima malo kasnije. I on ima mogućnost da pogleda sve što se dešavalo za vreme prošlih izbora i sad za ovih izbora što su bili nedavno. Tako da mnogo ima sada pompe oko toga šta se tu stvarno desilo, ko je šta uradio, ko je za šta kriv i tako dalje. Jedna interesantna stvar što se tiče samo kako to ima uticaj na običan narod i na ekonomiju, New York je zvanično proglašen preključe, ja mislim, kao najskuplji grad na svetu zajedno sa Singapurom. Samo što bi ja, recimo, napravio tu jednu relaciju. Što se tiče Singapura, ima jedna interesantna knjiga, svi gledaju na tu knjigu kao zabavnog karaktera, zove se Crazy Rich Asians, ali ja sam tu knjigu pročitao zato što sam za koleđ imao kao lektiru i ta knjiga dosta govori o tome kako je Singapur sagrađen i ko je doneo pare u Singapur. Dok New York je malo drugačiji, u New Yorku ja bih rekao da je skupa cena samog života je u stvari u relaciji sa mogućnostima koje život pruža. Ne samo mogućnostima šta ću kupiti, imati za sebe, šta ću jesti, piti i sve ostalo, nego mogućnostima za napredovanje u samom životu. Da li želite da napredujete kao duhovna osoba, kao osoba kao atletskog karaktera u fizičkom svetu ili želite da napredite pare i da napredujete u karijeri. Po tom pitanju ja mislim da New York isto tako možda se gleda, recimo, i na američki dolar. Mnogi to drugačije tumače. Recimo, američki dolar je u stvari pokazatelj kolike su mogućnosti same američke ekonomije. Tako da ne mora da znači ako američki dolar, njegova cena u odnosu na druge valute pada, da ekonomija u Americi slabi ili obrnuto. Dobro, ali moramo da u principu budemo, da kažemo, realisti, pošto ovde kad god se govori o Americi u Srbiji zbog nekih prethodnih vremena, pa i onoga, ajde, po mnogime što se danas dešava, ljudi nekako kao da jedva čekaju da se nešto ružno desi u Americi, a s druge strane, da li se tu vide posledice ovog rata koji se dešava, evo, već skoro cele, ući ćemo u sledeću godinu definitivno sa ovim ratom koji se dešava u Evropi.
Pa, ima tu različitih stvari. Prvo, ja bih naprijed nuti Grecija, mislim da smo ovo pomenuli u prošlom videu, da smo mi, po mom viđenju, da je naš život strukturiran na tri stuba. Jedan je duhovni, jedan je socijalni ili ono što smo u društvu, i jedan je fizički, ono što radimo sa našim telom. Tako da, možemo da posmatramo taj rat i sve to sad više različitih načina. Što se tiče same Amerike i što se tiče ljudi koji u Srbiji jedva čekaju da se nešto desi u Americi, ja ih čak i zovem doomsday economist. Jedna stvar što se tiče duhovnog karaktera, kada vi usmeravate svoje misli da će se stalno nešto loše desiti, ne mora da znači da će se, kome će se i šta će se desiti, vi usmeravate svoje misli konstantno na nešto loše i najverovatnije da će se to preliti u vaš život. Tako da ja ne, čak i ne znam, ako gledamo na srpski narod i sve to, da li nam je Amerika bila najveći protivnik u poslednjih, ne znam, 20 godina, ili nam je bila, ne znam, narod na Kosovu koji se borio za neku stvar protiv koga smo se mi borili, bio najveći protivnik. Ja ne pokušavam da budem realan, pogotovo kad dajemo ovakve intervjue, da stanem i na jednu i na drugu stranu i da vidim šta se tu stvarno događa. Tako da kad gledamo ratu, opet bi zauzeo neku srednju poziciju, pošto vidim da je, što Amerikanci kažu, overwhelmingly u Srbiji je apsolutno skoro svi na strani Rusa. Da kažemo, pošto smo mi i Rusi, tako reći, bratski narod, imamo i slične jezike, sličnu veru i sve ostalo, možemo da kažemo da na neki način imamo, što se Američki kaže, biased, ili imamo tu emocionalnu konekciju sa Rusima pa smo na njihovoj strani. Međutim, kada gledamo narod u Americi, ja ne mogu da kažem da je narod opredeljen što se tiče samog rata i što se tiče naroda ruskog ili naroda ukrajinskog, pošto je puno jako Ukrajinaca ovde došlo i dobili su određene benefite da mogu da ostanu ovde da rade, da žive i sve ostalo, i nesumljivo u medijima je apsolutno hajka na sve što je rusko, ali kada pogledamo narod koji živi, koji su normalni ljudi kao ja, živim i radim ovde, oni nemaju ništa lično protiv Rusa, niti ništa lično protiv Ukrajinaca, samo mediji koji serviraju to na takav način se postavlja uopšte mišljenje u celom narodu, ali protiv samog naroda niko nema ovde ništa protiv, kao što nisu imali ni protiv nas dok je bilo bombardovanje. To su samo određene strukture ljudi uticale na to, kao što i sad utiču na medije. E sad, što se tiče uticaja na samo američko društvo, konstantno se, pogotovo iz Bele kuće, dolazi taj narativ da jako puno utiče taj rat na različite cene. Recimo u Americi, kada pričamo o supply chainu ili lancu snabdevanja, određene stvari su otišle neznatno gore sa cenom pod nekim izgovorom da je lanac snabdevanja opterećen zbog rata i tako dalje. Međutim, pričali smo to i prošli put, recimo za vreme pandemije cena nafte otišla skoro na nulu. Sada je cena nafte otišla, ono, u poslednjih dana je nešto pala, ali ako gledamo par meseci unazad je bila skoro na najvećoj ceni ikada. Sada ako pogledamo da si ti, Aleksandar, interesna grupa koja ima interes da naftu proda po što većoj ceni, zašto bi ti naftu spuštao dole i davao je po jeftinijoj ceni ako si kupio naftu po skoro ništa i sad imaš jedinstvenu priliku možda ikada u svom životu da zaradiš više para, najviše para što možeš. Tako da, ja mislim da će te interesne grupe koje puno utiču na regulaciju u Vašingtonu i na političare učiniti sve i staviti čak i takve artikle, to jest vesti u medije koje su sponzorisane od tih kompanija, koje bi uticale na to da se napravi takav narativ u društvu, da svi mislimo da su cene otišle gore samo zbog rata ili zbog stvari koje se dešavaju van Amerike. A u stvari ja mislim da je situacija malo drugačija i da oni koriste ovu trenutnu situaciju da naprave što veći profit. Jel to duboka država? Pa, ajde sad, tu bi napravio jednu malu digresiju. Postoji jedna knjiga od čoveka kojeg ja izuzetno cenim, on se zove Daniel Elestin. Knjiga se zove Global Projects at War. On priča u toj knjizi da u svetu postoji šest globalnih projekata koji se trenutno bore za svoje ciljeve. I jedna stvar mi je bila veoma interesantna, pošto to čujemo dosta i u našem jeziku, ja sam na to navikao, kad kažemo, a to samo veliki igraju šaha sa nama.
to jest međusobno igraju šaha, a mi smo tu samo kolateralna šteta. On u toj knjizi objašnjava da u stvari šah nije igra koju duboka država, interesne grupe, velike sile igraju, nego je u stvari bridge. E sad ja ne znam da li bridge, pošto nisam neki baš poznavalac što se tiče karti, ali karte su veoma interesantne za metaforu i za objasniti neke druge događaje. Recimo u bridgeu imate, može da se igra 2 na 2 ili 2 na 2 na 2. Znači, postoje određene grupe koje imaju alignment, to jest imaju zajedničke ciljeve sa drugim grupama i mogu da se dogovore na koji način će da igraju tu partiju. Tako da trenutno u svetu postoje ti šest globalnih projekata, ali oni međusobno uvek imaju različite interese, a čak su i spremni da promene svoje interese zarad da bi sarađivali sa drugim projektima. Ako pričamo o dubokoj državi, svakako kao jedna od grana, ja ne bih rekao duboka država, ja bih uvek voleo da koristim interesnih grupa. Jedna od grana interesnih grupa su velike korporacije i da imaju što veći uticaj na globalnom tržištu. Tako i su i naftne kompanije, pa ne znam, i kompanije proizvodnje oružja, proizvodnje lekova i svega ostalog, su veliki motor tih interesnih grupa, zato što generišu ogromnu količinu novca, tako da možemo reći da je ta interesna grupa koja stoji iza naftnih kompanija veoma i odgovara trenutna situacija u Americi pa i u svetu. Dobro, znači ne postoji adekvatan naziv za njih. Oni njih kolokvijalno tako nazivaju, duboka država, vladari senke i ostalo, ali da li su oni zapravo ti koji će sutra i da usmere ono što se dešava vezano za i samu političku situaciju u Sjedinjenim državama? Definitivno, ako hoćeš, možemo izvati duboka država, ali ja ne volim da koristim taj termin, zato što je taj termin veoma, se koristi za dosta negativnih stvari. Tako da možda smo i mi sami deo nekog od tih projekata. Recimo, ako gledamo Srbiju kao zemlju koja se kreće u određenom pravcu, mi sigurno imamo zajedničke ciljeve sa nekim od tih projekata. I sada, da li je cijela Srbija deo te neke duboke države ili nije, ili su to samo određene male interesne grupe koje guraju sad Srbiju ili te projekte u određenu smeru, to je jedna velika diskusija, pravo verovatno za neki drugi put. Ali definitivno postoje strukture koje mogu da imaju ogroman i veliki uticaj na mehanizme kako bi usmerili različite situacije što se tiče na različitim tržištima, što se tiče sad sa naftom, sa lekovima, sa oružjem i sve ostalo, pa tako i određene zemlje, pa i cele te projekte, cele grupe zemalja koje idu ka određenom cilju. Tako da ako njih nazivamo vladari senke, to možemo da kažemo da što se ide višlje u strukturu, to je manji broj ljudi koji utiče na određene događaje. Ali ta struktura je piramidalnog karaktera, tako da postoji ogromna količina ljudi koje se nalazi u toj strukturi, a da uopšte ni ne zna za koji cilj i u kom pravcu ide. Kao što recimo, ne znam koliko su naši gledalci upućeni sa Davidom Ickom, njega su proglašavali za različitim epitetima, ali jedna stvar mi se svidjela što je on rekao. Rekao mi je da generalno kroz istoriju postoji tri grupe ljudi. Grupa ljudi koji se slaže sa svim što ti vladari iz senke kažu ili sa svim što vlast kaže i uvijek će uraditi sve ono što mu neki autoritet kaže. Grupa ljudi koja se možda i ne slaže sa tim, ali zbog određenog straha ili određene stvari koje žele da dobiju će uvijek uraditi isto to što ta grupa kaže. I treća grupa ljudi koje su, on ih zove probuđeni, i oni koji nikada neće uraditi to što im se kaže ukoliko je to nešto ide protiv njihovih nekih principa ili protiv nečega što oni misle da je dobro. I ono što se uvek dešavalo u prethodnoj istoriji jeste da je ta treća grupa uvek dovodila do kraha kompletnog sistema i do kraha imperija i svega ostalog, na taj način što je ili edukovala i motivisala ovu drugu grupu da izađu iz straha i uticala na ovu prvu grupu da se probude iz te njihove, možemo kažemo, anestezije ili amnezije, pošto amnezija znači da se nečega ne sećamo. Ta grupa ljudi se ponaša kao da se uopšte ne seća ničega što se desilo, nego će samo uraditi ono što se događa sada i ono što im je rečeno.
Dobro, a rekao si da ima i onih koji nesvesno rade za duboku državu. Tako je, pa ja mislim, to je najveća grupa ljudi, oni koji nesvesno rade, upravo zbog tog autoriteta. Ako gledamo od gore, od gore na nekim višljim nivoima, ako hoćeš da kažeš, interesnim grupama ili u uskim krugovima tih interesnih grupa su donete neke odluke. I sad te odluke, ako gledamo jednu državu ili gledamo jedno tržište, se sprovode kroz određeni autoritet. Taj autoritet preliva te odluke na sve veći i veći broj ljudi, dok ne dođe do onog dolnjeg broja ljudi koji rade samo svoj posao. To će najčešće čuti da ljudi kažu: ja radim samo svoj posao, dobijem platu, odem kući i brinem se o svoje porodici. To je najčešće ta grupa ljudi koji ne znaju za čiji cilj rade. Rade za svoj cilj da njihovoj porodici bude dobro, ali radeći taj posao koji rade bez pitanja zašto ja to radim i šta to radim i šta ovo donosi mom gradu ili moje državi ili celom svetu, samo budu u stvari iskorišćeni kao jedan ogroman mehanizam koji dovodi do ciljeva tih malih interesnih grupa na vrhu. Oni gospodare novcem, oni gospodare uticajem. Da li misliš da su oni možda i kreatori ratnih dešavanja, evo sada konkretno u Evropi, jer mnogi ljudi sada koji su, ajde da kažem, mi smo takav narod pa sve doživljavamo lično, i koji su se na neki način opredelili u ovom ratu, sada imaju komentare na ono što se dešava na samom terenu. Pa sad ako su se Rusi povukli iz dela Hersona, onda je to izdaja za jedne, za druge je to pobeda Ukrajinaca, pa onda ovamo imamo one koji kažu: eto vidite, sada tajni pregovori su u toku negde u Saudijskoj Arabiji, tako dalje i tako dalje. Da li ima mesta, dakle, pričama da je sve to dogovoreno, da su u stvari oni samo neki ljudi kojima se upravlja? Prvo, ono što bih voleo... Mislim na Putina, na Zelenskog, na Bajdena i tako dalje. Prvo, ono što bih voleo da kažem, da kada navijamo u takvim situacijama, ako smo ikada upoznali nekog ko je direktno bio u ratnim dešavanjima, recimo ja sam iz Vojvodine, možemo da kažem sam preživeo tri rata, ali nikada nisu metkovi i granate padali pored mene. Čak i za vreme bombardovanja, najbliže što je bombardovano je bio Novi Sad, koji je bio neki 30 km od mene. Tako da ne mogu da kažem da sam video ljude koji padaju mrtvi pored mene u ratu, ali sam video ljude koji su to doživeli. Upoznao sam ovde ljude iz Iraka, čovjek koji je spavao dva dana, to jest ležao dva dana ispod mrtvih leševa da bi preživeo. Znam sada čovjeka koji je došao pre neki dan iz Ukrajine, znam čovjeka koji je sa mnom trčao maratone, koji je morao da pretrči kroz dosta kilometara šuma samo da bi otišao iz Ukrajine, jer se ovaj rat njega ne tiče. Tako da molio bi sve ljude koji gledaju sa navijačke strane ovaj rat što se događa u Ukrajini, da probaju da stave sebe u cipele tih ljudi koji to doživljavaju. I na taj način treba da imamo širu perspektivu. Što se tiče samih dogovora, definitivno ne bi generalizovao kad kažemo oni, da su to, ne znam, jedna grupa ljudi, kao što smo pričali. Malo pre smo rekli da postoji uska grupa ljudi koji donosi neke odluke, ali postoji više tih uskih grupa ljudi koje imaju svoje interese da urade ovo ili ono. Tako da što se tiče Ukrajine, postoji puno različitih interesa po meni i puno različitih grupa isprepletenih tu. Rusi imaju svoje interese i oni imaju svoju interesnu grupu. Ja mislim da su njihovi interese već ostvareni i da sve što će se dalje dešavati na neki način jeste dogovoreno, i žao mi je što taj rat i dalje traje, što ti ljudi tamo i dalje ginu, ako su stvarno ti interesi već ostvareni. To je moje mišljenje. Što se tiče drugih interesnih grupa ljudi, videli smo recimo šta se desilo sa FTX-om, to možemo da pričamo malo kasnije u kriptosvetu, koji je usko povezano sa Ukrajinom. Jedna interesna grupa ljudi je imala veoma dobru, da kažem, zaradu od toga što se dešavalo u Ukrajini samo kroz finansijske transakcije. Jedna interesna grupa ljudi koja upravlja
kompleksom koji proizvodi sve ono što se moralo koristiti da bi se taj rat, da bi se taj rat odvijao, je također imala svoje interese. Čak ja mislim da je jedna interesna grupa ljudi koja je ranije upravljala Ukrajinom, koja nije na neki način svoje tragove mogla nikako da izbriše, im je veoma odgovarao ovaj rat da se sve to što se ranije dešavalo u Ukrajini na neki način obriše. Jer rat je odlična prilika za ljude koji žele, koji su već uradili nešto loše, da, da se to apsolutno zaboravi i da se više nikada ne pomenje. Pogotovo što, ne znam, uništeni su dokazi, više te stvari ne postoje, te firme ne postoje, ti računi su obrisani, možda su i neki ljudi poginuli, možda su i neki ljudi izgubili živote koji nisu čak bili ni deo rata samo zbog toga što se sve to dešavalo. Tako da definitivno postoji puno dogovora, ali mislim da se i dosta spontanih stvari dešava na terenu kod ljudi koji ratuju iz nekih ideala ili su poneti emocijama ili su čak regrutovani da, i protiv njihove volje. Mislim da je to, da je to ono što nije dogovoreno, što se događa na terenu, da jednostavno jako mi je žao tih ljudi što ginu ako su već dogovori urađeni i ciljevi ispunjeni. A da li su ciljevi moćnika ispunjeni? A sada ovo ostalo da kažu, ajde, nek se to nastavi još malo, da vidimo šta još možemo da izvučemo, ili su ciljevi naroda ispunjeni? Mislim da ciljevi naroda definitivno nisu ispunjeni, jer vidimo i dalje da ljudi ratuju. Znači da su ciljevi ili jednih i drugih ispunjeni, rat više ne bi trajao, po mom mišljenju. Ciljevi moćnika, kada pričamo o moćnicima ili o nekima koji imaju uticaj na tako velike događaje, oni postavljaju neke granice dokle hoće da idu, ali postoji ona izreka, sve što može da se izmeri, može da se i poboljša ili da se vidi šta se dobilo iz toga. Oni svakako mere sve što su do sad ostvarili i gledaju da li mogu da idu dalje, da ostvare još ili je ovo bio maksimum. Tako i Rusi, kao Rusi, kao Amerikanci, kao Ukrajinci, kao svi pokušavaju da dobiju maksimum iz tog konflikta. Tako da ne mogu da kažem, jer jednostavno ne znam puno o tome koji su definitivni ciljevi jednih i drugih i trećih. Puno toga je bilo u medijima, ali možda oni u uskim krugovima, interesnim grupama su već stigli, možda nisu ispunili onaj vrhovni cilj, ali su stigli do momenta da kažu sad nam se više ne isplati da idemo dalje, to je to. Kao što vidimo sad u Americi, u medijima se taj rat toliko više ne pominje. Recimo, promoviše se Zelenski kao osoba, ali se sam rat ne pominje toliko šta se desilo, ne znam koliko je ko izgubio vojnika i sve ostalo. Tako da, verovatno je neka interesna grupa zadovoljena do te mere da vidu da nemaju više dalje interesa da to guraju u medijima. Dobro, znači neki, ovo što smo rekli da je neko ispunio svoje ciljeve, to je tačno, ali da li, znači, kada pominjemo ovaj rat nesrećni, da li se, znači, ti kažeš da to više nisu neke primarne vesti u američkim medijima, kao i tema izbora uopšte nisu bili ovi sukobi u Ukrajini, nego je bila ta unutrašnja neka politička scena u Sjedinjenim Državama, te neke odluke koje su možda bliske tebi u smislu ekonomije, finansije, tako dalje, a hteo bih da te pitam ovo, pa ćemo da pređemo i na ekonomiju, još jedan politički deo svega ovoga, kada su u pitanju ovi izbori, da li misliš da je došlo do određenog raspolućivanja republikanske stranke, da li su oni zadovoljni rezultatima, jer se mnogi su im prognozirali veću pobedu i većinu u Senatu, oni jesu pobedili za Kongres, u Senatu su izgubili, odnosno ono, pata karte, ali Kamala Harris ima pravo glasa koji će biti presudan. Govori se o sukobu Trumpa sa DeSantisom, pa nešto, molim te da čujemo o čemu se radi, dakle, da li je to Trumpov ego da ne želi da se DeSantis kandiduje za predsednika, ili je to nešto drugo? Interesanta stvar jeste, Trump razmišlja definitivno kao biznismen i nije dobro za biznis da dvojica jakih, recimo da imaš u firmi da imaš dva direktora koji hoće svaku jedna svoju stranu, a obojica su jednako imaju podršku radnika u toj firmi. Znači ta firma bi definitivno ne bi mogla da opstane. Tako se, to se sad događa, zato je Trump to i govori. On je u pravu, ali
kad razmišljamo realno, što ne bi moglo da se isključi situacija da Trump ustupi kandidatsko mesto DeSantosu, ili možda da naprave zajedno pa da bude Trump DeSantos kao što je bio Trump Pence, ili da bude DeSantos Trump. Mnogi, ja gledam i jednu i drugu stranu, mnogi demokratski mediji pričaju o tome da bi DeSantos bio možda više likeable da ga oni dovedu na te medije. Više bi ga volili da ga imaju na medijima nego da imaju Trumpa. Sad mnogi bi rekli da je to zato što Trump govori istinu ili zato što je Trump kontroverzan ili tako, ali međutim ja mislim da ima jedna relacija koja mi se jako svidela. Ono sve što je Trump govorio, to je DeSantos uradio u njegovoj državi. A Trump nije uspeo da uradi kad je došao na vlast. Tako da, sa te strane gledano, obični ljudi koji su na sredini, oni bi možda pre glasali za DeSantosa nego za Trumpa. A recimo, uzmemo primjer Brexita u Velikoj Britaniji. Brexit je odlučili su oni ljudi koji su bili u sredini, koji nisu bili ni za ni protiv. Tako da sad imamo neku situaciju u Americi, ja mislim, treba, to oni zovu appealing, ili treba uticati najviše na one ljude koji nemaju neke preterane ideale, nego biraju na osnovu prethodnih rezultata ili na osnovu nekih problema koje je taj kandidat pominjao da utiče na njih. Ako pogledamo Trumpov govor, i bilo je interesantno zato što je Trumpov govor bio ceo direktno prenesen na CNN, što se nije ranije događalo. Ranije su ga sekli i koristili su samo delove koji bi mogli da se iskoriste protiv njega, ali sada su pustili ceo govor gde on bukvalno je pokupio sve probleme koje on misli da postoji u Americi i stavi ih u jednu korpu i o svemu je pričao na tom govoru, da bi pokupio što veći broj ljudi u tu korpu. Recimo, ne znam, pričao je od radikalnih metoda da oni koji prodaju drogu treba da bude izvršena smrtna kazna kao u Kini, do, ne znam, da treba do Meksikance vratiti u Meksiko, pogotovo one koji su MS-13, to je jedna od najzloglašenijih bandi, do, ne znam, nekih običnih stvari koje se tiču ljudi koji ono, brinu samo o svojoj porodici. Tako da, interesantna je trenutna situacija i ja mislim da je DeSantos veoma pametan zato što ne izlazi sa takvim oštrim izjavama, da možda bi najrealnije bilo, ako neće stranka da se podeli, da bude Trump-DeSantos, da DeSantos bude vice president, da Trump da bude president ako budu izabrani. Po mom mišljenju, ali ja sam uvijek bajas na tome da ne treba se svađamo, treba da radimo zajedno, tako da ne znam šta je u njihovim glavama. Definitivno sada to još nisu pokazali da će da rade zajedno, da definitivno se takav narativ stvara da će vjerovatno da urade sve da bi jedan ili drugi pobedio. Istovremeno je ta disproporcija nepopularnosti Bajdena i popularnosti republikanaca uzdrmana tom njihovom podelom, ali u isto vreme se postavlja pitanje i da li možemo da očekujemo možda neki, ajde da kažemo, radikalni potez kada je unutrašnja politika u Americi u pitanju, ili se sad samo sve opet malo stišava pa će se opet podići za neki godinu i po dana pred predsjedničke izbore. Mislim da što se tiče demokratske stranke, ajde da pričamo o tome, ili interesnih grupa koji imaju interes da Trump ne bude predsjednik, oni imaju dosta toga što mogu da iskoriste sada. Recimo, kad je bilo ta opsada, što oni zovu opsada Trumpovi kuće, kad su pokupili te određene kutije sa određenim fajlovima, tu ima dosta stvari koje bi mogli da se iskoriste. Iako možda Trump nikad neće biti osuđen za ništa, ako bude osuđen neće moći da se kandiduje, to neće moći da bude predsjednik, postoji puno toga što oni mogu da koriste u medijima da bi mogli da ga diskredituju. Isto tako i sada ja sve više i više vidim u medijima oko njegovog poreza što nije plaćao i tako dalje. U Americi postoje različiti zakoni, on ima armiju advokata koji znaju kako da iskoriste te zakone da
on ne plaćajući porez ne znači da je prekršio zakon, on je uradio određene stvari zbog kojih on nije morao da plati porez. To je istina da on porez nije platio, ali niko ne priča o tome šta on treba sve da uradi da taj porez ne plati. Recimo, interesantno, što se tiče poreza u samom New Yorku, ako vi gradite zgrade i pružate ljudima mogućnost da žive u tim zgradama i razvijate ekonomiju, veoma mali porez plaćate na druge firme koje su povezane sa tim kompanijama koje grade te zgrade. Tako da to je veoma komplikovan ekonomski proces koji može lako da se objasni kao što smo sad rekli, ali iziskuje puno papirologije, puno pravnika, puno svega što Trump naravno može da plati. Ali to ne znači da oni neće iskoristiti sve što mogu protiv njega da ga diskredituju. Što se tiče Bidena, Bidena je suprotna situacija. Kod Bidena ima puno toga što i obični ljudi, neću da kažem dokažu, ali mogu da vide, ali ceo mehanizam radi na taj način da se to ne stavlja u prvi plan. Čak i ne govore da to nije tačno, ali jednostavno ne pustajući prostor u medijima za takve stvari, jednostavno velika količina ljudi, kao što smo pričali, od one tri grupe ljudi, one prve dve grupe ljudi nisu tako... nisu pod takvim uticajem svega toga što Biden ima da je loše. S druge strane su pod uticajem svega toga što mogu da nađu Trumpu što je loše. Tako da velika je uticaj na te dve grupe ljudi što se tiče samih medija. A šta je sa Bidenovim sinom? Dakle, sa onim silnim aferama, laptop, pa onda priče oko njegovog investiranja u Ukrajinu i tako dalje i tako dalje. Ne bi da preterano pričamo o tome da ne bi tvoj YouTube kanal došao u problem, ali mogu samo da kažem ono što su svi videli, što se desilo. To je definitivno se desilo da je Elon Musk objavio da je bio veliki pritisak na Twitter da cenzurišu za vreme izbora sve što se događa u vezi tih priča. Tako da ako idemo tim premisama da ima i vatre, verovatno se je puno toga dešavalo tu što ne bi bilo dobro da je bilo objavljeno na socijalnim mrežama za vreme izbora. Tako da vidjet ćemo da li će neko odgovarati zbog tih stvari, jer postoje određeni ljudi koji su odgovarali zbog takvih stvari na prethodnim izborima, a nisu u taboru demokratske stranke. Međutim, pitanje je ono što je mišljenje javnosti, a pitanje od onoga kada se dođe na suđenje šta može da se dokaže, šta stvarno može da se uradi. Pošto ono što se stavlja recimo Bidenovu sinu neke stvari na teret, recimo te stvari nisu kriminalnog karaktera, dok druge stvari koje se stavljaju na teret što su kriminalnog karaktera, za te stvari ima malo dokaza. Pominjali smo onome da određene interesne grupe ljudi imaju za cilj da se Ukrajini ne sazna šta se dešavalo ranije. Tako da to možda se poveže i sa ovim tvojim pitanjem. Ja neću da kažem da je to tačno i da su to te interesne grupe ljudi, ali neka gledaoci sami protumače kako može da se poveže jedno sa drugim. Dobro, a koja je uloga Ilona Maska? Dakle, da li on radi za republikance ili za demokrate, ili on u stvari deo te duboke države, a možda i budući predsednik Sjedinjenih Država? Čini se da on nekako igra možda i važniju ulogu od Bajdena, Trumpa, DeSantisa i tako dalje. To što je interesantno, u Americi autizam se zove kad si na spektrumu. Čak ima knjiga, zove se Life on Spectrum. To znači kada i autistična osoba može da bude u određenim delova to spektruma. I videli smo da čak u određenim nijansama autizma, taj autizam može da se izrazi da to dete ili ta osoba postane genije. Elon Musk ima određeni spektrum s kojim se on rodio i koji se on razvijao kao ličnost, i vidimo da neki će reći da je to sve njemu dato i tako dalje. Međutim, biti sposoban da vodiš tolike kompanije i da sve to, sad taj teret podneseš, moraš da imaš određenu vrstu genijalnosti u sebi. Sad što se tiče njega, kojem on taboru pripada, ja mislim da je ta njegova, da kažemo pod nazivom bolest, dovela do toga da je on
nepredvidiv i za jednu i za drugu stranu, ili da ako pričamo o tim 6 globalnih projekata, da je nepredvidiv za sve njih zajedno i da on može na neki način da kalkuliše šta je dobra stvar da se uradi za celokupno čovečanstvo. Sad, mnogi će ljudi reći da ne znam, to što proizvodi električne automobile i to što ima tu kompaniju Neuralink i to što je postavio satelite u svemir da podrži taj njegov satelitski internet program koji se s neke strane može koristiti za 5G mrežu, je apsolutno agenda globalista ili te neke duboke države ili interesnih grupa, ali sa druge strane vidimo da on je povukao takođe neke poteze koje bi jako u budućnosti mogle da ugrose te određene interesne grupe koje su s ove strane u nadređenom položaju na sve ono što radi. Tako da mislim da on sa neke strane pregovara sa svima njima istovremeno i da on igra isto taj neki bridge i da kalkuliše sa različitim interesnim grupama. Samim tim što je izjavio da, recimo, uskoro će biti i ja mislim da se zove Omnibus ili tako nešto se zove robot koji će napraviti Tesla za komercijalnu upotrebu, da ćete u kući umesto kućne pomoćnice moći da imate robota, ali s druge strane on je rekao da je AI i artificial intelligence i sve što se dešava oko toga je najveća pretnja čovečanstvu. Tako da on razvija to na neki način, ali je svestan te pretnje, nije kao neki drugi koji definitivno samo guraju neke ciljeve, da kažemo, tih interesnih grupa koji uopšte ne pričaju bilo kakvim konsekvencama, nego će raditi sve da se ti ciljevi ispune. Pa sad vidimo recimo u Holandiji šta se dešava sa farmama, da Holandija oduzima farme ljudima, zemlja koja je druga po svetu po, ja mislim, izvozu hrane, koja je po capital, po broju stanovnika, da jednostavno radi protiv sebe i radi u korist određenih interesnih grupa. Tako da, što se tiče samog Elon Muska, ja mislim da on jako puno kalkuliše i pokušava da bude u alijansu ili u savezništvu sa različitim projektima i različitim interesnim grupama. E sad, tvoje polje, šta se dešava, Vukašine? Mi smo gledali, znači, koliko vredi Bitcoin, pa onda da li ulagati u njega i tako dalje. Ti si tu dao ljudima dosta saveta, dosta toga si i objasnio da ljudi uopšte shvate šta su kriptovalute, da to nije nešto, ajde da kažemo, da to nije običan novac, a s druge strane da to nisu neke zlatne poluge i ostalo. I ljudi se onda pitaju, kaže, pa kako, kao, evo sad vredi, ne znam, 16.000, vredeo je 60.000, šta ovaj priča da treba da ulažemo? Onda u kontekstu te priče jeste i ovo što se desilo, dakle, sa ovom kompanijom FTX, gde je vlasnik, menadžer, ili CEO, kako se već zove, Sam Bankman, mislim, zanimljivo prezime, Fried, optužen za prevare i tako dalje. O čemu se radi, znači? Da li je ovo bacilo ljagu na priču o kriptovalutama, ili jednostavno je ovo udar na kriptovalute zato što one jesu perspektiva? Prvo, voleo bi samo ova jedna interesantna relacija. Sad su počeli da ga zovu Sam Bankrupt Fraud. Tako da, to je interesantno. Sam Bankman Fried do Sam Bankrupt Fraud. Verovatno, ako bude napisao knjigu iz zatvora, bit će zanimljiva. Ajde da se vratimo, jednu stvar što bih volao da dam kredit, ono što Amerikanci kažu, give credit where the credit is due, Branku Dragašu. On forsira to investicijalno zlato koje je u obliku fizičkog zlata koje vi možete držite kod sebe. Umesto ono što se zove paper gold ili kupovati zlato na stock marketu i na akcijama. To može da se protumači isto ono što se desilo i u kripto svetu. Jer kriptovalute, konkretno Bitcoin, postoje 20.000 različitih kriptovaluta. Neke su coini, neke su tokeni. Uglavnom su 90% njih tokeni, a određeni su coini.
po mom, da sad ne ulazimo u priču šta je coin, šta je token, po mom onako najjednostavnijem objašnjenju možemo da kažemo, da uzmemo Bitcoin kao jednu kao faktor. Bitcoin koji se nalazi na blockchainu. Šta je blockchain? Blockchain je inače matematička operacija koja može da se uradi na papiru i koja se radila ranije mnogo pre nego što je uopšte kripto došao na tržište ili uopšte bio popularan. Uzeta je ta matematička operacija iskoristio se kompjuter da izvršava te matematičke operacije i na osnovu tih matematičkih operacija su napravljene kriptovalute, to je Bitcoin, na koji postoji na tom određenom blockchainu. Dobra stvar kod te matematičke operacije ili kod blockchaina, što on nikad ne može da se vrati unazad i da se manipuliše sa količinom Bitcoina, transakcijama i sa tim Bitcoinom. Znači, sama vrednost Bitcoina ne može da bude manipulisana, ali to ne znači da cena Bitcoina ne može da bude manipulisana. Isto kao sad da se vratimo na to zlato. Znači, vi zlato kad držite u ruci, ono niko ne može da ga izmanipuliše, ne može da vam ne znam, da vam presječe to zlato na pola i uzme pola kad ne znam gdje vam se nalazi, kad je se nalazi u vašoj ruci. Tako možemo da posmatramo i Bitcoin. Međutim, cena zlata je manipulisana od različitih interesnih grupa, tako i da je cena Bitcoina manipulisana od različitih interesnih grupa. Tako da kad kažemo ono da foundation of Bitcoin nije se uopšte promenila, znači ono što Bitcoin jeste nema uopšte veze sa razlikom cene. U tome jeste da kažemo i veliki problem za finansijske institucije, jer ono što Bitcoin predstavlja je sušta suprotnost finansijskim institucijama koje imamo sada. I to jeste ono što je jako dobro za široke narodne populacije, ono što Bitcoin predstavlja. Sada ne pričamo o ceni. Ono što je loše za sam Bitcoin, za Bitcoin tržište, je manipulacija samim cenama. Manipulacija samim cenima nastaje upravo zbog toga, kao što na manipulacija cena zlata, da bi nastala mora da postoji taj paper gold ili trgovina na berzi, tako je da bi manipulacija Bitcoina mogla da nastane, mora da postoji trgovina Bitcoina na određenim platformama. E sada, u kriptu imamo još jednu stvar što je jako loša za međunarodne financije sada, jer oni to ne mogu da smisle, zato što kripto postoji, u kriptu imamo decentralizovane financije i centralizovane financije. Na decentralizovanim financijama niko ne može da vam zabrani da uradite bilo koju transakciju u bilo kom momentu, dok na centralizovanim u centralizovanom sistemu postoje platforme koje apsolutno vladaju svime onim što se događa na platformi. Sada dolazimo do FTX-a. Tako i da se vratimo na zlato. Znači, apsolutno niko ne može da vam uzme to zlato iz ruke, može dođu u vašu kuću i otme vam, ali ne može da vam uzme preko interneta zlato koje vi imate kod sebe u ruci. Tako niko ne može da vam uzme Bitcoin koji se nalazi na blockchainu i koji se nalazi u vaš, zove se cold walletu ili u vašem walletu. Tako isto i zlato koje se nalazi na određenim menjačnicama, na određenim platformama, ako ta platforma recimo bankrotira, može da se desi da te vaše akcije i te vaše pozicije budu deo tog bankrotstva i vi nikad ne možete da izvučete vaše pare. To se upravo desilo sa FTX-om. Da sad ne ulazim u suštinu, FTX je radio jako puno stvari koje su prvo neetičke, drugo kriminalne, o tome bi nam trebala cela emisija, ali da bi se objasnilo, to jednostavno jeste da su oni iskoristili tu platformu manipulisani cenu ne samo Bitcoina, pošto je mnogo teže manipulisati Bitcoin u odnosu na određene tokene koje mogu da budu napravljeni iz čistog vazduha. Taj FTX je pravio svoje tokene, svoje coine, koji su oni jednostavno računali kao da imaju pare, jer oni su napravili svoj coin koji se zove FTT ili FTX token, i sada ljudi su stavljali svoje pare na njihovu platformu. Prvo da objasnimo šta je FTX. FTX je platforma za trgovinu kriptovalutama. Znači, mi uzmemo cash i stavimo na tu platformu i oni nam omogućavaju da sa tim cashom kupimo različite kriptovalute. E sad, šta su oni radili? Oni su na svojim
Sad ulazim malo dublje u ekonomiju. Na svojim knjigama, to jest u svojim, postoje razlike između bookie i piggy accounting, oni su na svojim knjigama držali određenu sumu novca. Međutim, taj novac je već bio izašao sa te platforme. Šta se desilo? Desilo se da smo mi svi uzeli novac i stavili na tu platformu, međutim oni su fizički novac izvadili, napravili svoj token FTT koji je pokrio taj minus koji su oni sad imali na knjigama. I oni su na knjigama uvijek bili solventni, uvijek su imali 1:1 sa novcem koji je ušao od nas kao oni koji su želi da trguju, međutim oni su s našim novcem radili ono što su oni teli. I nama su virtualno samo prikazivali da mi imamo kontrolu nad tim novcem. Mi jesmo imali virtualnu kontrolu nad tim novcem i svako je mogao u svakom trenutku da izvadi taj novac. Međutim, šta je bio problem? Ako smo mi svi zajedno želi da izvadimo taj novac, onda bi se pokazala ona rupa koju su oni zapušili sa tim coinom koji su napravili bukvalno iz vazduha. To se upravo i desilo. Kada su svi počeli da povlače svoj novac napolje, desilo se to da su oni zabranili povlačenje novca, u jednom trenutku proglasili bankrot, gde se u bankrotu vidjelo da oni taj novac nemaju, da su radili koje kakve gluposti, različite stvari sa tim novcem. Tako da ljudi su izgubili pare, ogromna količina ljudi izgubila pare, ne samo ljudi, nego recimo, ne znam, Ukrajina je veliku količinu para od donacija držala na FTX-u, onda je, jedan penzioni fond iz Kanade je držao pare na FTX-u, velike institucije su držale pare na FTX-u, tako da ogromna količina institucija i ljudi su izgubili pare na FTX-u, da je sada taj slučaj će biti razglaban u narednih godina. I govori se o najvećoj prevari u finansijskoj istoriji, pošto je nestalo nekih 9 milijardi, a ukupna mismanagement, to jest novac koji je bio korišćen kako ne bi trebao da bude korišćen je neka količina od 50 milijardi. Dobro, ali opet se postavlja pitanje kako to utiče uopšte na priču o kriptovalutama, da li to svakako nema neke, ajde da kažem, to nije nekakva dobra reklama i ostalo, ali u isto vreme oni koji se razumeju to i koji naravno pre ulaska u investiciju žele da sve to na neki način prouče i da se pozabave time, njima je očigledno jasno da i to ima neki svoj uticaj, ali ne mora da znači sad da je to prevara i tako dalje. Apsolutno utiče na cenu. Na cenu svih tih tokena koji su bili na samom FTX-u. Jer šta se dešava? Dešava se da kada mi radimo bilo kakvu trgovinu, možda bude i ulje, šećer i bilo šta, ako je nestašica šećera, cena šećera ide gore. Tako isto i u kriptu. Ako svi kupuju Bitcoin, ako Bitcoin nestaje, količina Bitcoina koja je na prodaju, njegova cena ide gore. E sad, pošto je ta apsolutno loša reklama bila na FTX-u, jako velika količina ljudi, samim tim što je FTX propao, su počeli da izvlače svoje pare samo da bi imali taj cash i da ne bi bili zarobljeni na toj platformi. Tako da je automatski dovelo do pada cene Bitcoina na tržištu. Ali to naravno ništa nije promenulo kompletnu industriju koja je zasnovana na samom blockchainu. Znači, sve što se događa na blockchainu apsolutno nije promenjeno bilo kakvom oscilacijom cena. Tako da ljudi sa te strane mogu da misle da je prevara zbog toga što se cena oscilira i što oni ne mogu da utiču na tu cenu, ali ako se edukuju, postoje puno edukativnih sajtova na engleskom jeziku, a postoje i par dobrih Instagram naloga, ne znam, blog365, postoje puno različitih, ako kucate samo na Instagramu ili na Googlu, pronaći ćete i na srpskom jeziku dosta edukativnih stvari u vezi toga, da vi ako se edukujete oko same tehnologije i samog načina kako je kripto postavljen, vidjet ćete da je to mnogo više fair sistem nego bilo koji drugi bankarski ili finansijski sistem, ako uđete u samu suštinu zašto je on napravljen i kako on funkcioniše. To je totalno različito od onoga što se događa na tržištu i manipulacija njegovom cenom i drugim tokenima. A ima, to bi voleo isto da kažem, da jako puno ima prevara što se tiče kripta,
jer kao što ste vidjeli, ako je FTX, ogromna institucija, napravio svoj coin iz čistog vazduha i taj coin propao, možete da zamislite šta ljudi koji sede kući i ne rade ništa drugo, samo prave tokene, koji nemaju nikakvu potporu za taj token, možete da mislite koja je to tek onda prevara. A takvih ima 90%, mislim da je oko, ne znam, sad ću lupiti, 19.900 takvih tokena, ne znam, 200 tokena, 200 kriptovaluta su oni koji stvarno imaju potporu. Jer FTX je imao dobru zamisao da taj token bude ono što se zove utilities, ili da ima neku korisnu vrijednost. Njegova korisna vrijednost je bila, ako vi na toj platformi posjedujete te njihove tokene, onda su vam mnogo jeftinije transakcije koje obavljate. I imali su jednu, što naš narod kaže, na vlakušu, a to je da su i jako jeftine bile transakcije i mnogo je bilo bolje trgovati na FTX-u na bilo kojoj drugim platformama. Tako su uspjeli da privuku ogromnu količinu novca. Sve u svemu, dakle, govorimo o tržištu koje nije uništeno. Kakav uticaj ima isto Elon Musk na to tržište, kao najbogatiji čovek formalno na svetu? On ima uticaj na tržište definitivno na jedan od coina koji se zove Dogecoin, ali ja to ne bih volao puno da pominjemo. To je coin koji je napravljen kao meme. Meme je inače nešto što bi trebalo da bude smiješno. I njemu je to bilo zanimljivo i on je stalno tweetovao o tome, ne znam, pričao o tome, tako da je cena tog coina otišla išla gore. Ali on nema nikakav uticaj na samu tehnologiju kripta ili samu suštinu blockchaina, ukoliko ne investira ili, ne znam, ne bude on radio na razvijanju neke tehnologije. Ali što se tiče samog coina na koji on direktno ima uticaj, jeste u tome što kad ga on pomene, jednostavno ljudi misle da će cena tog coina ići gore i počnu da ga kupuju, i samim tim procesom što ga što više ljudi kupuje, cena ide automatski gore. Tako da on se na neki način igrao sa time. Jedna od stvari koja je bila dobra reklama za kripto, ja mislim da je to loša reklama što je on tweetao o tom coinu, zato što taj coin po meni nema neku pretjeranu upotrebnu vrednost, ali jedna od dobrih stvari koju on uradio za kripto jeste što je bio jedan od prvih kompanija koji je kupio kripto i stavio na svoje knjige, jer ti kao firma možeš da držiš kripto na svojim knjigama. Jako je problematično u Americi zbog dvojnog knjigovodstva i zbog, ako je publicly traded kompanija, da držite kripto na svojim knjigama, zato je posle i prodao, ali interesantno je da je on bio jedan od pionira koji je sa svojim kompanijama stavio Bitcoin na svoje knjige. Dobro, tu ima dosta interesantnih tema kad je u pitanju ta ekonomija. Šta se dešava sa svetskom ekonomijom, cenom nafte? Vidimo da se ove zemlje koje su, da kažemo, u klinču s Rusijom sada dogovaraju da ograniče cenu koju će da ponude za kupovinu ruskih energenata. Da li je to ikad bio slučaj da ti odeš u prodavnicu i da više mušterija ode u prodavnicu i da kaže, evo, ako je, ne znam, ako ovaj, ne znam, ako sad ovaj, ova čokolada košta 100 dinara, evo, mi svi ćemo da je kupujemo, ali da bude cena 50 dinara. Ili je to u stvari dobra stvar i da je to potpuno normalno u finansijskim odnosima? Definitivno, ne mogu to da kažem što se tiče sa gledišta ekonomije, da li je to dobro ili loše. Ti kad si rekao na početku ekspert ekonomije, ne smatram sebe da sam neki preterani ekspert, smatram sebe da imam tu mogućnost što drugi nemaju, da prvo imam ogromno iskustvo na različitim mestima gde sam bio, da sam upoznao njihove ekonomije, kako funkcionišu, pogotovo različite poreske sisteme, imam tu mogućnost da sagledam celu sliku što se događa u svetu. Međutim, sami ekonomski procesi koji se dešavaju u tim svim zemljama zarad podizanja i spuštanja cene nafte i šta se u samoj ekonomiji to zemlje to sve povlači, jer jako puno ima uticaja cena nafte u jednoj zemlji na jako puno stvari. Ne mogu da sa te strane da kažem da sad imam apsolutno znanje oko toga, jer to, mislim, prvo treba upoznati svaku zemlju kako ona sama funkcioniše i njihove ekonomije. Drugo, mislim, ja mogu da pričam samo sa strane tržišta, to što si ti rekao, ako ga puno ljudi kupuje, cena ide gore, ako ga malo ljudi kupuje, cena ide dole, i onda se oni dogovore da drže neku određenu cenu.
To smo videli recimo u određenim zemljama, ne znam, ovaj, u Srbiji jako mala je oscilacija na pumpama, različitim pumpama u Srbiji kada kupujete gorivo, dok u Americi su ogromne oscilacije, čak na par kilometara postoje pumpe gde su par dolara razlika, to je ogromno naspram, ko sad kad bi u Srbiji bila, ne znam, 50 dinara razlika od pumpe do pumpe na osnovu goriva. Tako da ovaj, Srbija sama to već radi na svojim pumpama, tako da ovo je neki sistem, možda se kaže, ovaj, koji mi primenjujemo u Srbiji, žele da budu primenjen globalno, koji bi na neki način jako ne pogodovo Rusiji. Ali ono što se definitivno događa jeste da, recimo, ako gledamo državu Srbiju, oni su nastavili u jednu neizlaznu situaciju tu. A to je situacija da jednostavno Srbija sada ima problem sa time da mi želimo da budemo dobri sa Rusijom, prvenstveno zato što Rusija je vlasnik velikog dela našeg energetskog sistema što se tiče NIS-a i svega toga, ali mi želimo da imamo isto dobre odnose sa Amerikom. Tako da su stavili, Amerikanci su stavili određene države kao što je naša u problem, zato što su u jednom trenutku pomenuli da će te države biti sankcionisane ukoliko ne urade to što se od njih traži, a sa druge strane će te države imati veliki problem oko energetskog snabdevanja i ući će u problem sa Rusijom. Tako da ne mogu da kažem da sam ovaj pametan što se toga tiče, ali definitivno će biti ogroman pritisak na zemlji kao što je naša. Dobro, šta očekuješ da će se dalje dešavati u svetu? Dakle, ovo je kraj godine, sada se svode računi, mnogi ljudi govore da će sledeća godina biti još teža, govori se o nekakvoj gladi i tako dalje, to za sada deluje onako dosta apstraktno, ali s druge strane, opet, znači, treba i to uzeti u obzir, jer verovatno da će se tek videti posledice svih ovih dešavanja, odnosno cele krize. Pa da, ovaj, ono što je zanimljivo u svetu i ono što ja sad trenutno radim jeste da se sve više i više prelazi na digitalni svet. Pa tako da sad se priča o tome da ne bi da budem neko ko će da priča o lošim stvarima, ali priča se o tome da će treći svetski rat biti vođen u digitalnom svetu. Tako da recimo ja ono što radim trenutno jeste da se edukujem oko cyber security-a ili ti internet bezbednosti ili uopšte tog digitalnog sveta, bezbednosti u digitalnom svetu. I ciljem na to da u nekom određenom vremenu ću verovatno napraviti jednu malu cyber security školu koja će moći da edukuje ljude na srpskom jeziku i opšte da ima neki edukativni karakter u tom svetu. Ono što ja vidim sve više i više da će se veliki deo ekonomije preseliti u taj digitalni svet i da će se recimo ovo što se dešava sada u kriptu iskoristiti da se implementiraju određene regulative na taj digitalni svet i da se uvedu digitalne valute i da se sve manje i manje bude koristio keš, ne samo u Americi nego u svim zemljama. Videli smo da su u Indoneziji pre samo mesec dana članice G20, država 20 20 najbogatijih država, da su se složile da se uvede jednostavno digitalan dolar, da se da ovaj dolar koji trenutno ima svoju vrednost zameni sa digitalnim dolarom. Ranije se pričalo da smo od toga daleko, nekih 5 godina, međutim mislim da će ovo što se desilo sa FTX-om biti iskorišćeno da se ta regulativa sve više i više primeni i da se što pre promeni standardne financije
kada kažemo standardne financije, to je ono sve što se dešava u bankama, međubankarske transakcije, Svetska banka i sve ostalo, da će se napraviti takav sistem da će se te transakcije odvijati na nekom digitalnom, na nekoj digitalnoj platformi koja će u temelju te digitalne platforme imati blockchain. Možda ne blockchain koji sad vidimo u kriptovalutama, koji je apsolutno transparentan i sve može da se vidi, ali neki blockchain koji će imati određenu, da kažem, bezbednost na taj način što nam neće dozvoliti da vidimo sve transakcije koje se dešavaju. Ali će apsolutno onda cela ekonomija i uopšte međubankarske transakcije pa i krediti koji MMF daje biti pod apsolutnom kontrolom, jer će svaki dolar moći da se vidi gde i na koji način se koristi. Što se tiče apsolutno, najviše se napravi, iako ljudi pričaju o tome da će se taj dolar najviše koristiti za kontrolu samih ljudi, to jeste tačno, ali najveća kontrola će biti na državnom nivou i na nivou regiona. Tako da pričali smo na početku tih 6 globalnih projekata. Oni imaju jedan od ciljeva o koji su se oni udružili, jeste da se svet podeli na tržišta od po 500 miliona ljudi. I da bi se mogla ta tržišta kontrolisati, jedan od načina kontrole će biti i digitalne valute koje će se implementirati na tim tržištima. Ja mislim da su te digitalne valute apsolutna suprotnost onoga što je sada Bitcoin i kripto. I zato je iskorišćena ova situacija da se jednostavno kripto na neki način stavi pod kontrolu tih interesnih grupa ili, da kažemo, vladara i senke. Dobro, znači ako dođe do te podele sveta na nekoliko tih grupa, znači to je nekih, hajde da kažemo, oko 8 milijardi ljudi, nekih 16 tih grupa, svaka grupa će imati nekog svog tutora, pretpostavljam, koji će i jedan drugom se neće mešati ti tutori u grupu. Ono što bi ja preporučio svima jeste da se edukuju oko toga, jer jako puno će biti potrebno ljudi koji će raditi na bilo kakvim položajima i mestima u finansijskim institucijama koji će trebati da imaju to znanje. Jer zamislite sada ljudi koji rade recimo na šalterima u bankama, ako se promeni da sve može da se radi digitalno, gde će ljudi izgubiti posao. Ali ako ti ljudi sada se edukuju u vezi tih novih tehnologija i kad te nove tehnologije dođu, najverovatnije će oni biti izabrani da nastave svoj posao na nekim drugim radnim mestima zbog toga što već imaju iskustva u recimo u financijama, ali su se takođe i edukovali u nečemu što nam definitivno dolazi. Ja ne mislim da je taj digitalni svet dobar i da je to nešto što treba da podržimo, ali definitivno edukacija u tom smeru može da vam bezbedi mogućnost da vaša porodica živi bolje ili da postignete neke svoje finansijske ciljeve, pa posle, kao što smo rekli na početku i sa time bi završio, da je čovjek duhovno, onda finansijsko ili društveno biće i fizičko da ima svoje telo. Možete da iskoristite recimo te financije da, ne znam, radite više onoga što vam prije za vašu dušu ili da se hranite zdravije ili da imate više vremena da se bavite sportom ili drugim stvarima. Tako da ja volim da gledam sve stvari što se dešavaju u svetu i sa one dobre i sa loše strane i da odlučim jednostavno šta je dobro za mene. U ovom trenutku ja vidim da ono što je dobro za mene, i to bih preporučio svima, da se edukuju u vezi cyber security, jer to je nešto što će u budućnosti jako puno trebati. Trenutno u Americi postoji 750.000 radnih mesta nepopunjenih koji se tiču cyber security, a videli smo da su i Twitter i Facebook i ostale velike kompanije otpustile jako puno ljudi. Znači, prelazimo i postoji tranzicija između do sadašnjih potrebnih radnih mesta koji više nisu potrebne u neka druga radna mesta koje će biti potrebno u budućnosti. Time bih završio današnje druženje i samo želim da
da poželim sretne praznike našim gledaocima i verovatno ćemo se družiti početkom sledeće godine. Naravno, hvala ti mnogo, Vukašine, na ovom lepom izlaganju i nadam se da će i gledaoci to prepoznati. Reci gledaocima samo i za svoj projekat da mogu i tamo da te potraže. Pa ono što sam ja radio jedno vreme jeste, edukovao sam ljude u vezi kriptovaluta, međutim trenutno mislim da kriptovalute samo tržište do 2025. će biti u nekoj stagnaciji. Ukoliko želite da se edukujete, potražite edukaciju u vezi toga. Međutim, ono što u budućnosti će biti definitivno moj projekat jeste ta škola oko cyber security, a to još ništa nema konkretizovano da bi ljudi negde mogli da me pronađu da se uključu u taj projekat, ali definitivno kada ja budem imao dovoljnu količinu znanja da mogu da ga prenesem drugima, u tom trenutku ćemo startovati sa projektom i pokušat ćemo ne samo da edukujemo ljude, nego ćemo pokušati da im pomognemo da pronađu zaposlenje. I pošto veoma veliki deo cyber security se radi od kuće, tako da možete da radite iz Srbije za određene kompanije u svetu i da ne morate da napuštate svoju zemlju, svoju domovinu, da živite tu gde jeste, da imate velik standard života i da možete jednostavno da pričate svojim jezikom ako volite svoju zemlju da bude i da živite u njoj. Što i meni je u jednom trenutku cilj da dođem u Srbiju i da se bavim različitim investicijama koje bi mogla da naprave prosperitet za celu zemlju, pa i ceo region. Hvala ti mnogo još jednom, želim ti sve najbolje u sledećoj godini, da pre svega lepo provedeš praznike i da onda punih baterija kreneš u sledeću godinu. Naravno, sve ono što želiš samom sebi, neka ti se ispuni. Hvala ti, ja tebi isto i sad želim da se izvinim gledaocima zbog mog grla. U poslednjih dana nisam puno pričao zato što sam jako puno radio određenih edukativnih projekta, pošto trenutno pohađam dve škole, jedna je privatna za cyber security, jedna je državni koleđ, tako da nisam puno pričao sada ovih sat vremena pričati odjednom tako brzo, zato mi je došlo malo do grlo mi se osušilo, nisam mogao da izustim bukvalno rečenicu, ali evo sad je bolje, tako da sve nedaće mogu da budu prevaziđene i čak i ako nisu bile planirane. Dokazali smo i u ovom videu. Tako je, sve najbolje ti želim, Vukašine, i vama, poštovani gledaoci, veliko hvala, ovo je bila još jedna emisija Nauka i misterije Balkan produkcije Balkan Info, prijatno. Prijatno.